U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braće i sestre, čuli smo pouku tata Pajsija, čuli smo dva evanđelja, dva apostola. U ovom divnom evanđelju divna pouka za svu nas. Primera međusobne ljubavi. Znači, čovjek je bio nije mogao da stane na noge svoje. I hteli su prijatelji da mu pomognu. I doveli su pred Gospoda u Kapernaum. Kapernaum, kad se prevede, znači dom utehe ili dom isceljenja. Gospod je najveća čudesa baš u Kapernaumu učinio. Ništa u Svetom pismu, ni kod Gospoda nema slučajno. Međutim, pošto je bila kuća prepuna ljudi, oni nisu znali kako će, pa su se popeli na krov, bili su toliko uporni, pa su spustili kroz, otvorili otvor na krovu i spustili čovjeka na nosinima pred Gospoda. A Gospod kaže, vidjevši veru njihovu, onda je rekao, ono, ustani i hodi, i iscelio čovjeka. Znači, možda on sam nije imao dovoljno vere, možda on sam ne bi sa tom verom mogao da se iscelio. Došli su drugovi njegovi. Oni su toliko veru imali, pa su i na krov se popeli i prokopali rupu. Kaže, Gospod, vidjevši veru njihovu. Tako i mi. Stalno imamo takve situacije. U porodici nisu svi možda u veri. Možda je jedan, možda su dva. Sveti starac tada kaže, dovoljno je da jedan krene. Jedan krene u crkvu, da jedan krene putem spasenja, polako. Ako smo mudri, ako slušamo Gospoda, svi će polako doći. Ako ne dolazimo, ako smo to dobili, onda se prepuštaju veće iskušenje, sve dok se ne popustimo. Pametni popušta, onaj ko pametno nauči još od roditelja u poslušanju. A ko je tvrdoglav, onda uči kroz teškoće i iskušenje. Zato je mnogo lako u porodicima koje se okrenu Gospodu, kad se cela porodica okrene, kad svi krenu da poste sve postove, kad svi krenu da se mole, onda brzo dođe do promjene. A teško je kad jedan hoće, a tri neće, kao mravi kad uzmu onu mrvu, pa dvojica guraju napred, a trojica u suprotnu stranu, a malo ide tamo, pa malo ide vamo, pa malo tamo, pa malo vamo. A treba puno vremena da se stanje popravi. Ali ne treba da gubimo nadu. Znači, treba da se uvek oslanimo na Gospoda, da jačamo veru. Veru jačamo kroz molitvu, a kad jačamo veru, onda jačamo i naravno. Starac Pajsija nas poučava da treba stražimo, da stražimo i da naučimo da ne primamo loše pomisli i da ustanemo protiv greha. Znači, da mora da se ustane. Mora čvrsto da se ustane protiv greha, jer ako ne ustanemo, onda ćemo da gledamo sa simpatijama. Ako gledamo sa simpatijama, onda ćemo da upadamo. Zato nam je dato ovo vreme posta, da počnemo da se razlikujemo od životinja. Nije nas Bog stvorio da samo jedemo, pijemo, spavamo, se razdožavamo. To radi kuce, mace i svinje i ostalo stvorenje koje je Gospod stvorio. Nego Gospod nas je stvorio da se naučimo da se uzdržimo. On se uzdržava, znači ima i sve iste, znači osobine kao mi je živio u našem telu. Znači, sve što nas muči i njega je mučilo, a Gospod se uzdržava, Presveta Bogorodica se uzdržava, Sveti Jovan Krstitelj se uzdržava i posle toga hiljade i hiljade mučenika i svetitelja i prepodobnih. Šta su prepodobni? Oni su, znači, dobrovoljno mučeni na ceo život. Kad je žena ne pije, kad je glada ne jede, kad mu se spava, ne spava. Tako su se oni borili. Da ukrate strasti, da se oslobode strasti. A mi popuštamo, stalno malo popuštamo, stalno
Znači, zato nam je dato ovo vreme da počnemo, da se malko približimo ovoj nebeskoj strani. Jer kaže, na nebu nema ni muško ni žensko, nego su svi kao angeli. I kad pevamo herojinsku pesmu, šta mi pevamo? Kaže, mi koji tajno na zemlji izobražavamo herovine, to je to što mi pevamo. To je naša suštinska suština čoveka, ta. Samo nam je Gospod dao da živimo u tebi, ali ne smo trebali da bude kanta za ljubav, nego hram Duha Svetog. A kako će postati? Pa postati će tako, baš. Da naučimo da se uzdržavamo. I onda, naravno, što kaže, da postimo tako, da post ne smeta molitvi. Ako ćemo mi da mislimo na stomak i na noge i na ne znam nije šta, da bolje, što kaže, malo pojesti nešto, pa se lepše moliti. Nije stvar u tome da mi ne jedemo ništa. I zli duhovi ništa ne jedemo. Ako to radimo bez, znači, bez istinskog duhovnog posta, jer cela stvar je u tome da imamo ljubav. A ljubav ne može da se otvori dok u nama ima stotine drugih strasti, jer nas sada potpuno zavlače. Vidimo samo nešto u drugima, napadamo. Ne možemo, ne može Gospod otvori ljubav dok nismo sve ostale dobrodetelji dobili. A dobrodetelji dobijamo kad se oslobodimo strasti. A oslobođamo se strasti kad se zauzdamo i u mislima i u delima. I u stomaku, da to, ako se uzdržimo u stomaku, da će nam biti lako da se uzdržimo u svemu ostalom. Zašto? Zato što jačamo volju. Partizani su umirali za dva dana kad nisu imali hrane. Od straha. I zato što su ostavili Boga i ostavili post. A Sveti Pajs je veliki postio čovjek 70 dana bez hrane. Mojsije je postio 80 dana bez hrane. Znači, 40 dana se popeo, dobio tablice, sišao dole, vidio da se napravi zlatno tele, na jutro se razbio tablice i otišao još 40 dana da umoli Gospoda da ne uništi narod i da da nove tablice. 80 dana bez hrane. A mi od straha za dva dana, mi samo mislimo o ekonomiji. Šta ćemo da jedemo i šta ćemo da pijemo? I šta će biti ako nema da se jede i pije? A Gospod kaže, ne brinite se šta ćete jesti, šta ćete piti. Pogledajte ptice nebeske. Niti seju, niti žanju. Pa ih Otac na naš nebeski hrani. A vi ste pretežni od mnogo ptica. Zašto sam da brinemo? Pa zato što primamo od neprijatelja. Neprijatelj se trudi da nam stalno ubaci lošu misl. Lošu misl i o nama i o drugima i da smo stalno u lošim mislima. Ako se i svojim gresima stalno bavimo, pa kaže, mi smo stalno u zlu. Kako lepo rekao starac Pajsije. Ako čovjek počne da analizira, znači onda mu đavo stalno menja stanje, da bi on razmišljao o svom stanju i onda kaže, nema gore đavola od sebe samog. To je ta sad moderna bolest. Ljudi, čim nešto malo na internet, tamo u kuće, onda izađe tamo 1000 boleština. I onda odmah se svi prepoznaju. E onda mu đavo sutra izmijen stane, onda u kuće, onda neka druga bolest ima takav i tako dalje. I onda postanemo hipohondri, bolesnici. Ne treba nam veći đavo od nas sami. U šta veramo? Ni u šta. Za Bog, Bog je za nas negde neka tako daleka priča, kao priča za malo decu. Ovo što me umore, sve što nam đavo šapeće. E zato je toliko stradalo. Znači, sad te, ovo je sad vreme posta da se malo očistimo, da se malo probudimo, da malo počnemo da ličimo na ono na što je, kako nas je Gospod stvorio. Gospod je stvorio čovjeka prema liku svome, da ličimo na njega. Da se potrudimo, braće i sestre, da ne budemo, da ne ličimo na svinje, nego na Gospoda.